Pomiluj me Bože, po velikoj milosti svojoj i po milom milosrđu svom očisti bezakonje moje, operi me dobro od bezakonja moga i od greha moga očisti me, jer bezakonja svoja ja znam i greh je moj stalno preda mnom, tebi jedinome se greših i zlo pred tobom učinih, a ti si pravedan u rečima svojim i čist u sudu svome. Gle, u bezakonjima se začeh i u gresima rodi me mati moja, gle, istinu ljubiš, javljaš mi nepoznatosti i tajne sve mudrosti svoje, pokropi me isopom i očistit ću se, umi mi je i bit ću belji od snega, daj mi da slušam radost i veselje, da se prenu kosti potrvene, odvrati lice svoje od grehova mojih i sva bezakonja moja očisti, srce čisto sagradi u meni, Bože, i duh pravo obnovi u meni, ne odgurni me od lica Tvoga i duha Tvoga svetoga ne oduzmi od mene. Daj mi radost spasenja Tvoga i duhom vladalačkim učvrsti me, naučit ću bezakonike putevima Tvojim i bezbožnici će se obratiti Tebi. Izbavi me od krvi Bože, Bože spasenja moga, obradovat će se jezik moj pravdi Tvojoj. Gospod, otvori usta moja i ona će kazivati slavu Tvoju, jer da si hteo žrtve, ja bih Ti prineo, za žrtve paljenice ne mariš. Žrtva je Bogu duh skrušen, srce skrušeno i smerno, Bog neće odbaciti. Po dobroti svojoj, Gospode, čini dobro Sionu i neka se podignu zidovi jerusalimski, onda će ti biti mile žrtve pravde, prinosi žrtve paljenice, tada će metati na žrtvenik tvoj, te oce.